Pa jeste teška utakmica, pogotovo evo, sad posle ovog rezultata, ne samo da je teška, nego je to na neki način i ružna. Evidentno je da smo negde u krizi, da smo negde izgubili samopouzdanje, da smo izgubili ono nešto po čemu smo bili prepoznatljivi. To nas negde prati već, ajde, ne mogu da kažem od početka polusezone, ali da kažem od utakmice sa Pirotom je postalo izražajnije. Eto, na meni, jer ja prosto nisam takav, je da nastavim da radim najbolje što mogu, da se borim i da probam ove stvari da preokrenem. Sutra ćemo se odmoriti, sumirat ćemo utiske, pogledat ćemo naravno utakmicu danas verovatno jedan put ili dva put, jer kad gledate utakmicu ovako uživo, to je utisak, a kad je gledate ponovljenju, onda možda neke stvari vidite realnije. Mi smo odigrali korektno prvo poluvreme, drugo poluvreme, eto i ta neka dva šuta na gol, primili smo dva gola. Ne mogu da to kažem sreća, sreću treba i zaslužiti. Mi verovatno našim nekim odnosom u nekom ranijem periodu nismo bili pravi, pa onda to negde ni ne zaslužimo. Mi smo imali nekoliko situacija sličnih kao što su oni dali prvi gol, mi nismo uspeli to da pretvorimo u gol, oni jesu, ali verovatno su zaslužili. Znači sa svojom energijom, radom ili čime već, mi nismo. Ja sam po prirodi optimista i fajter, ja se predati neću. Znači ja jedino što mogu da garantujem da ću učiniti sve da probamo stvari da preokrenemo. Činjenica je da smo na nekoj uzbrdici, ako smo pravi i hoćemo da budemo šampioni, mi ćemo se iz ovoga uzdići.